primetni su dobri pomaci u našoj industriji u poslednjih 10 godina, posebno u poslednjih 5, nekako i COVID pandemija je doprinala na pozitivan način tome, i neki pomaci su i prepoznavanje, da kažemo, prepoznavanje i svest o bitnosti cyber security je nešto što vidimo veliki pomak. S druge strane, i napadači su nam u tome pomogli, dolaze sve više do naših korisnika, do naših mreža, i praktično mnogo češće viđamo u vestima i novinskim člancima, portalima naše napade, nažalost, a ne samo, kao što je to bio slučaj pre 10 godina, napad na bolnicu u Americi ili na neku kompaniju u Nemačkoj i slično. A kad pričamo o postojećim problemima, rekao bih da su dva najveća problema organizacioni faktor i manjak eksperata u ovoj našoj oblasti zbog, jeli, konstantnih migracija i zbog generalno taj problem manjka eksperata u ovoj našoj oblasti je nešto što je globalni problem, ne samo naš. Zero Trust arhitektura je nešto što na nekoliko različitih načina i scenarija može da pomogne našim kompanijama da se zaštite od različitih pretnji. Tu bih prepoznao tri glavne oblasti, dakle kontrola pristupa mrežama, gde praktično našim rešenjima možete da kontrolišete kakvi uređaji, koji uređaji pod kojim uslovima mogu da pristupaju vašim resursima, kontrola korisnika, to je uvek bila najslabija karika i praktično korisnici su veoma često vektor napada jer se koriste njihovi kredencijali, njihovi uređaji za upade u mreže. I treći važan faktor je, svi znamo da su najvažnija stvar danas su podaci naše kompanije. Dakle, naša treća rešenje se bavi sigurnošću vaših data centara, korisničkih data centara, gde im pomažemo da implementiraju mikrosegmentaciju u okviru data centara i da kontrolišu kako njihove aplikacije i servisi međusobno komuniciraju, naravno smanjujući vektor napada, odnosno površinu napada koje može da se desi. Uvek je konferencija mesto gde se različite iskustva, ne samo znanja da se stiču, da se vidi šta kompanije iz ovog segmenta rade, već i da se razmeni iskustva šta je ko uradio, kako se kompanije nose sa tekućim problemima, i prosto ta razmena iskustva i druženje, naravno, je nešto što, nadamo se da će biti ponovo na onom nivou kao što je to bilo pre pandemije, kada smo se mnogo više družili. Ja se unapred radujem ponovnom druženju na nekoj od vaših konferencija.